Kada je temperatura iznad 40 stepeni, to se može svrstati u elementarnu nepogodu. Zašto svaki autobus gradskog prevoza nema klimu? Da li gradska vlast ima načina da se izbori sa problemima koje izazivaju vremenske prilike? Hoće li biti uvođeno vanredno stanje zbog visokih temperatura ili će se ograničiti rad na otvorenom? Ovo su samo neka od pitanja za gradonačelnika Beograda Aleksandra Šapića. On je naš gost. Dobro jutro, gradonačelniče, dobrodošli. Izvolite. Jeste li se navikli već na funkciju? Kako se osjećate kao gradonačelnik Beograda? Od 2012. ako se ne varam, do 2022. ste bili predsednik opštine Novi Beograd, sada ste gradonačelnik. Koliko vam pomaže to što ste već vodili, da kažem, veliki deo grada, veliku opštinu? Svakako da iskustvo u toj nekoj lokalnoj politici da mi pomaže u onome što sad treba da radimo. Sad, kako se osjećam? Pa dobro, svakako da postoji jedna vrsta zadovoljstva, ali pre svega ipak je odgovornost, naročito što u momentu u kojem dolazim na to mesto nije baš najsjajniji. Ne mislim samo što se tiče Srbije, nego uopšte čitavog sveta, Evrope, naravno, i da ima dosta nepoznanica, dosta objektivnih problema na koje moramo da se naviknemo, priviknemo i prilagodimo, i da jednostavno ova gradska vlast će morati da kalkuliše neke stvari koje možda nekoliko decenija unazad niko time nije morao se baviti, pošto već od 90. godina se ovde nismo bavili, ne znam, grejanjem, da će biti autobusa u saobraćaju, da će komunalne službe da rade. To su sve problemi koji nastaju u poslednjih par meseci zbog jedne enormne energetske, pre svega, krize, onda ekonomske krize i svega onoga što današnji svet nosi. To je jedna velika neizvestnost. Niko ne zna šta će biti sutra i u skladu s tim. Kad ste već pomenuli problem, prosim što vas prekidam, odmah po dolasku na mesto gradonačelnika usledile su velike padavine. Beograd, pre svega Novi Beograd, bio je gotovo potopljen. Ili imate neki plan u slučaju da opet dođe do padavina? Šta raditi? Ja vidim i samo po celom gradu su cevi. Da li se menjaju cevi na Novom Beogradu? Dobro, prvo, Novi Beograd nije baš bio gotovo potopljen, tako kako ste rekli. Drugo, ovde dolazili su kod vas i prethodni gosti, pa ih nikad niste pitali šta su radili na tu temu. Bio vam je Vesić pre 5 dana, pa ste pričali o nekom cveću i proleću i kako on rešava probleme jedne porodice u Zemunu. Nije sam ga pitala, ali on nije prethodni put, nije prokomentarisao, rekao da pitam u vas. Pa on nije ništa prokomentarisao, u tome jeste problem, pa sad ja moram da prokomentarišem ono što ima veze sa mnom i što nema veze sa mnom. Ja ću da komentarišem, ja neću da bežim od odgovornosti, neću da bežem ni od potencijalnih problema, kao što ne mogu ni da prebacujem krivicu za nešto što je objektivno pitanje, da li je to bilo koji mogao da reši. Ta količina padavina u određenim delovima grada, a ne na celoj teritoriji, je bila takva da je bilo veliko pitanje koliko ona mogla spreči. Ja sam tada pokazao čak i fotografije iz najrazvijenijih gradova sveta koji imaju daleko veće potope i daleko veće probleme kada dođe do te količine padavina. Što ne znači da mi ne treba da uradimo sve da takvi stvari bude što manje kada se desi. Mi smo se već spremili za 3 dana nakon toga kad su bile najavljene velike padavine, sve su komunalne službe bile na terenu. Proverili smo sve šahtove, pokušali smo na sve moguće načine da spremimo naše na te kamione vodovoda, pre svega na te neke neuralgične tačke gde smo pretpostavili da će biti padavina. Hvala Bogu, nije ih bilo, ali mi ćemo biti svaki put sve spremniji i spremniji. Prosto ljudi treba da znaju da kada se dešavaju takve stvari, da se sad ne bi vraćao, mislim da sam dosta detaljno i objašnjavao i zašto se desilo i kako se desilo i koji su objektivni problemi i taj fi cevi, da jednostavno moramo tada i da se pomirimo sa tom elementarnom nepogodom koja se tako i zove. Ne samo kod nas, nego svugde. Evo vidite, gori pola Evrope i niko ne uspeva da spreči požare. Tako isto niko još nije uspeo da spreči enormnu količinu kiše za koju prosto nije projektovanje ili nije planirana komunalna infrastruktura. Ponavljam, što ne znači da nećemo biti sve spremni i spremni, što mislim da smo pokazali. Ja sam izašao taj dan, izašao sam posle 2 dana, izdao sam neke naredbe vezane za komunalne službe šta treba da urade i mislim da se desilo to posle 2 dana da bi bili daleko spremniji u tim takvim okolnostima. Sada se vratimo na vreme. Temperature će biti visoke i to sve, kako prognoza kaže, do utorka. Visoke temperature sa sobom nose i probleme prokuvavanja autobusa. Naprimjer, znate kakav, da kažem, GSP ima vozni park? Pa nije samo GSP. Tu je GSP pokriva pola javnog prevoza, pola javnog prevoza pokriva privat. Mnogo problema tu ima sa javnim prevozom. Takođe još jedna od stvari koja me dočekala. Takođe još jedna od stvari s kojima nikad niste ranije pričali sa drugim mojim prethodnicima, ne samo gradonačelnicima. Jesmo, dok su vodili grad. Dok su vodili grad, uglavnom o tome niste pričali. Evo, ne sećam se kad je bila tema javni prevoz GSP, kad je bila tema 250 miliona eura koje odlaze u javni prevoz. Nisam čuo nikada to da je za poslednje 4 godine spomenjeno. Kad je bila tema da je to rak rana grada Beograda i da skoro četvrtina budžeta odlazi na javni prevoz, i kad je bila tema
i koji su bili predlozi da se nešto uradi po tom pitanju. A šta se uradi? Da se paralelno podiže javni prevoz, ali istovremeno se pokuša da se dođe do sredstava, jer ne postoji, nažalost, ništa na svetu što je besplatno, što niko ne plaća, a što je dovoljno kvalitetno. I to je problem s kojim ću se uhvatiti u koštac. On nije popularan politički, ali ja mislim da je on jednostavno ispravan. Ja sam dužan da ovaj grad sutra, kada ne budem ga više vodio, ostavim u boljem stanju nego što sam ga ja danas dočekao. Tako što se tiče toga klima, trebali bi sve autobuse da imaju klime, a ne da rade. Prosto to je obaveza i unutar GSP-a i privatnih prevoznika. Da li oni svi rade, mi smo ih proveravali, pre par dana ne rade, uhvatilo je nekih 70-80 autobusa, oni su izrečene kazne od naše inspekcijske službe, ali kako vam kažem, džaba kazna ako je u autobusu vruće. U ovim vremenskim okolnostima. Tako ćemo mi na tome raditi, ali proces jednostavno rehabilitacije i dovođenja u red čitavog javnog prevoza, ne samo GSP-a, koji, ponavljam, je pola našeg javnog prevoza pokriva, je daleko komplikovaniji i mi ćemo već u to ući od septembra. Ja očekujem prve rezultate već na proleće, očekujem da ljudi vide već poboljšanje javnog prevoza, ali isto tako očekujem zaista svesnost i savesnost ljudi da ne možemo do toga da dođemo ukoliko javni prevoz niko ne plaća. Verujte mi, u ovom momentu broj ljudi koji plaća javni prevoz, mislim, mene je čak sramota da kažem... Procentualno možete. Sramota me je procentualno da kažem koliko malo ljudi danas plaća javni prevoz, to ne prelazi 15-20%. To su cifre koje prosto, to je neizdrživo. Posla stičarnicu ne možete da vodite. A kako moguće da imamo kontrolore? Ukoliko 15-20, pa moguće je tako što kontrolori su iz privatne firme koji naplaćuju i kontrolišu i njih prosto ne interesuje koliko vi para morate sa druge strane da doprinesete. A vamo s druge strane, GSP nema nikakvu odgovornost o naplati toga zato što oni dobiju i subvencionišu od grada Beograda. S treće strane, privatnici se plaćaju po kilometru, a ne po prodatoj karti. I sad vi ovo sve kad uzmete kao paket, vi shvatate, u stvari nikoga ne interesuje. Osim uprave grada i građana, ko će da plati to, jer stići će neke pare. Pa te pare su naše pare, te pare su pare Beograđana, te pare su pare koje treba da odu, ne znam, u vrtiće, u škole, sportske terene, za neku socijalnu pomoć, treba da odu u, ne znam, školski pribor, treba da odu u mnogi drugi, znači 250 miliona eura svaki godin. Jer to su stvari o kojima, kako da vam kažem, od momenta kada sam došao na ovo mesto nekoliko nedelja i nema veze, ja od toga pričat ćemo i o lepim stvarima. Spreman sam prvo da se uhvatim u koštac sa onim stvarima kojima niko nije govorio. I onda sam baš pitao vaše kolege, pa kako ste jednostavno u meni prepoznali tog nekog? Možda, drago mi ako prepoznate u meni nekoga ko će se uhvati u koštac sa stvarima koje su svi sklanjali sa strane, jer, jeli, Bože moj, to nije popularno, ja ću da pričam o nekim lepim stvarčicama. Da, i zbog toga ste verovatno na mestu gradonačelnika da biste rešili te probleme. Pa bili su i mnogi drugi na mestu gradonačelnika i na mestu zamenika gradonačelnika i visokih gradskih funkcionera, pa te probleme nisu rešavali, nego su rešavali neke trivialne probleme, obesmišljavali gradski sistem. Znate, vi kada uzmete jedan gradski sistem koji vodite 7-8 godina, to je jedna ozbiljna infrastruktura, jedna ozbiljna institucija, spakujete u prikolicu i kažete sad ću ja da idem s prikolicom da rešavam probleme, pa vi ste direktno pljunuli na sve ono što ste reprezentovali 8 godina. Znači, ako ova televizija, vlasnik vaše televizije ili urednik programa, posle 10 godina vođenja televizije, kaže, od sada samo emisija u kojoj se ja pojavim će da bude emisija koja treba da se gleda i ona samo valja, ti mu kaže, ti si nesposoban čovek, jer ti si treba da obezbediš da ova televizija ima dobre sve emisije, da ima dobru produkciju, da voditelji su zadovoljni, da je narod zadovoljan koji to gleda, a ne da posle 10 godina kažeš, ja ću sad da napravim reportažna kola i sa reportažnim kolama ću sa dve kamere da se snimam. E, to su stvari koje ja hoću da promenim. To su stvari od kojih ne želim da bežim i to su stvari koje ja... I prema vašim kolegama odlučio sam da u sledećem periodu sastaću se sa svim medijima. Prvo hoću da im kažem da će grad Beograd da im bude apsolutno na raspolaganju za sve stvari. I vama. Ali isto tako hoću da im kažem da ja ne znam kakve su aranžmane imali sa mojim prethodnicima. Meni ne treba nikakva vrsta spina i podrške za ono što ne radi. Meni ne treba nikakva podupiranje za stvari koje se nisu desile. Meni treba istinito izveštavanje. Mi treba dobra komunikacija. To da li su neki mediji, čitam u Kuriru jutros, kao Šapić je rekao da će ukine tablete. Ne ukida Šapić tablete. Šapić ukida besmisleni tablet koji nije tablet, već je elektronski udžbenik. A elektronski udžbenici ne postoje nigde u svetu kao jedino sredstvo učenja i obrazovanja. Prosto nije usvojeno. I onda kad kažemo mi ćemo da budemo ono što nemaju deca u Tokiju, Londonu i Parizu, pa Japanci su...
u odnosu na nas digitalno 100 godina ispred nas. Pa šta su oni ludi što nisu uveli u sistem obrazovanja digitalni način udžbenika? Oni su sad ludi, a mi smo sada mnogo pametni. E, to ću da ukinem. Zašto? Zato što je samo jedan broj dece dobio digitalni udžbenik koji se ne koristi. U školi se ne primenjuje, ne mogu kući da ga koriste ni oni ni roditelji i onda se mi hvalimo kao podelili smo neke tablete deci za koje smo dali 15 miliona eura, koje pritom nisu dobili ni sva deca. Ali šta ćemo raditi sa tim udžbenicima? To je velika razlika. Pa taj udžbenik ne postoji. To je fiktivan udžbenik. Šta znači digitalni udžbenik koji se ne primenjuje u nastavi? Pozovite sada ovde, evo ja vas pozivam, da pozovete direktore škola, nastavnike i nek vam kažu koliko su časova nastavnici, učitelji, učiteljice održali u školama na digitalnim udžbenicima sa decom i da su oni predavali na digitalnoj tabli. Znači, molim vas, evo, voleo bi da napravite anketu, pa onda možemo da pričamo tamo. Ja sam obišao 650 učionica na Novom Beogradu, razreda, odeljenja, sve, znači, koje postoje pre, recimo, par meseci. Ni u jednoj nisam zatekao taj čuveni tablet, to je digitalni udžbenik. Zašto? Zato što jednostavno sistem naš ne podržava, ne naš, ni jedan drugi. Tablet je odlična stvar, ako možete da ga priuštite i kupite ga deci, kao sredstvo koje je danas sastavni deo svake kuće, mogu da ga koriste deca, roditelji, bake, deke, i to podržavam ako ima novca za sve učenike, da im se kupe ta vrsta tableta. Vi kupujete digitalni udžbenik za samo određene odeljenja, koji se ne koristi u nastavi, koji kući je blokiran, ničemu ne služi. Pa zašto ste dali pare? E onda kada neki mediji prenese samo Šapić ukida tablete, onda ja želim da poručim i njima i svima. To je ukoliko ste imali aranžmane neke sa mojim prethodnicima, to se obratite njima za te aranžmane. Meni ne trebaju nikakvi aranžmani s medijima, meni treba jedna istinita, ispravna, pravedno izveštavanje, da kad pogrešim se isto tako ukaže, jer to će mene učiniti i boljim i spremnijim, to će mene, žargonski rečeno, držati u treningu, jer ne želim ovim poslom da se bavim, tako što će neko da spinuje moje ime, jer ja imam sada mogućnost da pravim neke aranžmane s njima. I obaviću razgovore sa svim medijima, sa svim kolegama vašim, da im kažem da ćemo mi da im budemo na usluzi, čak i sekretarijat za informisanje u tom smislu nekako sređujemo, da bude, da kroz njega dobijate sve informacije, ne morate više da jurite, vjerojatno ste i sami ovdje, juri ovog direktora, juri ovog sekretarija, ne treba to vam. Vi okrenete sekretarija za informisanje, treba da dobijate pravu informaciju, ali isto tako, oni koji budu nekorektni i koji budu pokušavali da, jer nemam ja problem sa onim što izgovorim, ali imam problem sa onim što se okreće i što se izvrće. Či sve ono što kažem, ako kažem pogrešno, ako napravim grešku, ako uradim pogrešno, treba da snosim posljedice i konsekvence, jer konačno trebamo da dođemo do toga da se snosi odgovornost za ono što se radi i prema ljudima zbog koji to radimo, na kraju krajeva prema vama kao medijima koji treba da budete taj neki servis između nas i njih i da im dajete informacije. Znači, imam dosta pitanja za vas, pa ja bih samo da ne propustim neko od njih. Hoćete li uvoditi vanredno stanje s obzirom na ove visoke temperature koje se najavljuju za naredne dane, za vikend 40 stepeni, šta je s radom na otvorenom, da li ćete ga ograničiti? Pa vidjet ćemo, to je stvar koja se donosi u toku dana, prosto ne možemo da planiramo. Imali smo najavu velikih padavina. Pa se nije desilo. Moramo da vidimo, mi smo izašli maksimalno, smo sve naše službe pripremili, izaći će te cisterne koliko god su moguće do čitavog grada. Moramo i ljude da zamolimo da zaista povedu računa da ne izlaze u najvećim temperaturama napolje. Uvođenje vanrednog stanja vuče i neke druge stvari. Ljudi kažu vanredno stanje, onda kad pod vanrednim stanjem se podrazumevaju neke negativne stvari, onda kažu, a zašto sad ovo? Pa zato što to vanredno stanje nosi. Tako da nećemo ga uvoditi ukoliko ne moramo, ali ćemo učiniti sve da ljudima olakšamo i apelujem zaista na njih, naročito za starije, za srčane bolesnike, da budu kući, da jednostavno se sačuvaju od 2-3 dana. Vidimo da čitava Evropa gori, sve gori. Požari su na sve strane, mi smo noćas, nažalost, imali jedan tragičan slučaj, ne znamo još zašto se, šta se zapalio se jedan stan. Da, da. Izveštavali smo o tome. Izveštavali smo o tome i jedna žena je preminula, hvala Bogu da nije dalje se proširio u zgradi, ali hoću da kažem, budite obazri, obratite pažnju na vaše električne uređaje, na instalacije, da prođu ovi par dana. Nažalost, evo vidite, uz sve te probleme koje postoje ekonomski, energetski, i tako dalje, pojavili su ovi problemi sa vremenskim nepogodama, očigledno da se temperatura u svetu menja, pa i kod nas i mora bude obazir. Nećemo ga uvoditi pošto poto, ako budu okolnosti nalagale, lako ćemo ga uvesti u roku od minuta. Imali ste sastanak sa ruskim ambasadorom, da li Beograd treba da brinu ove zime, da li Beograđani treba da brinu ove zime što se tiče grejanja? Beograđani ne treba da brinu što se tiče našeg sistema, sve ćemo uraditi. Evo, upravo sada radimo na tome, nekoliko meseci pre jesene i zime, da naši komunalni sistemi, naše službe budu
onako na jednom, ne mogu da kažem 100% nivou, jer to je nezahvalno reći, ali da budu na nivou koji je apsolutno zadovoljavajući. Što se tiče energenata, to je nacionalno pitanje, to će se rješavati sa nivoa države, mi ćemo tu kako bude svima biti i nama, ali ono što ja mogu da garantujem i verujem da će to državni vrh na čelu sa predsjednikom koji jeste reprezentant i spoljne politike i nacionalne politike, da će to pitanje rešiti. Na kraju krajeva naš odnos sa Ruskom federacijom i svega ovoga, mi plaćamo debelu cenu, baš zbog toga da bi imali energenata, političku cenu. Ali ono što mogu da uverim Beograđane i uskoro ću izaći pred njih konkretno sa nekim planom stabilizacije Beograda zbog novih okolnosti, novonastalih okolnosti, a to je da će naše javne komunalne službe, naše preduzeće biti spremna za zimu i da ćemo mi sve uraditi da nam domovi budu topli, da škole i vrtići budu topli, da javni prevoz funkcioniše, da ima dizela i nafte, jer i to će biti problem. Sad već spremamo skladišta za to. Spremamo skladišta za mazut ukoliko bude problema s gasom. Pravimo remont trafoa, znači spremamo se na vreme, nećemo da dozvolimo sebi da budemo onaj cvrčak koji leti cvira, a onda zimi nema gde da se sakrije, već ćemo da budemo mravi koji će da rade, dok možda neko drugi se odmara, da bi Beograđani bili mirni u toku zime. I to mi je sada prioritet broj jedan, verujte. Zašto Miroslav Čučković, zamenik gradonačelnika? Pa znate šta, ja njega poznajem dugo. Ja ga znam još iz uprave grada kad smo zajedno sarađivali 2010. i 2012. On je čovjek koji je tada bio član gradskog veća i imao izuzetno odgovorne zadatke u toj gradskoj upravi. Nakon toga je bio predsjednik opštine 10 godina, kao i ja. Bio je predsjednik opštine u vreme onih nezapamćenih poplava. Obrenovac je nakon tih poplava izašao. On je danas lepši, bolji grad nego pre poplava. Uz tragedija koja se desila, sećate se kakva je to nesreća bila za celu zemlju. Obrenovac je bio među gradima koji je bio najviše pogođen. On je čovjek koji je izuzetno posvećen svom poslu, poznaje lokalnu politiku, ja ga dugo poznajem. Mislim da je neko ko može da doprinese postavljanju jednog novog sistema funkcionisanja grada Beograda zajedno sa mnom i sa mojim ostalim saradnicima. Imam puno poverenja u njega. Nabavka televizora u vašem kabinetu je također bila tema. Koliko imate televizora? U kabinetu imam 8 ekrana monitora, imam jedan televizor i to je nešto što imam kući već godinama, to je nešto što sam imao u opštini Novi Beograd. I moram da vam priznam da i to je još jedna od tih stvari, tih nekih sitnih smicalica, glupih smicalica. Prvo, te televizore ću pokazati taj račun onima koji su ga tražili. Zaista sam kupio svog džepa, ali ne zato što sam sad ja mnogo pošten i dobar, jer to su televizori koji se nalaze u kabinetu, koji mislim da svaki gradonačelnik treba da ima ukoliko želi se bavi ozbiljnim poslom. Jer vi ukoliko pratite ujutru sve medije, vi morate da budete spremni da vidite nečiju izjavu kad je on izgovara u live vremenu. Jer kada je posle neko prenese, to je potpuno drugačije. I to za to služi. Sad onaj koji ne ustaje rano i ne gleda šta se dešava, to me ne treba i televizor. Oni će da ostanu tamo. I ja bi njih platio od gradskog novca, da je to moglo odmah se sprovede, jer je za nabavku trebalo 30 ili 60 dana. Nisam imao vremena za to. Pa sam kupio iz svog džepa, hvala Bogu, zaradio sam svoj novac, pa mogu sebi da priuštim. Ali taj jeftino politikanstvo, taj spin kupio televizora, ja ovde viđam svaki dan na milione eura koji su, gde je 15 miliona eura, evo zovite ovde direktore škola i nastavnike i pitajte ih koliko se koriste elektronski udžbenici za koje su i vi sad ne pitate ovde Vesića za to, ali pitate mene za televizor. Ali mi su mislili da se koriste, ali evo ja vam kažem da se ne koriste. I vi sad zovite i pitajte koliko je časova u školama održano na tim tabletima. I svaki roditelj će vam reći šta su nam ovo dali, čemu ovo služi, ovo se neko ugrađivao. Da se ugrađivo ili nije, ja to ne znam. Ali loša politička odluka. I nije, prvo, nije doneta se na način da je svi dobiju, a onda i ti koji dobijaju, ne znamo zbog čega ih dobijaju. Ali se bavimo televizorima kojih svi zajedno koštaju, ne znam, par stotina eura. Nikakav problem. Ja ću račun da pokažem jer ga imam. Račun ne možete retroaktivno da nabavite. Nisam ga donao ovde da sam znao ćete mi pitati, donao bi ga, ali onima koji su to zloupotrebljavali, pa da vidim da li će da se izvinu. A opet kažem, kupio sam iz svog džepa jer nisam imao vremena da čekam. A smatram da to je nešto što treba da ima kabinet gradonačelnika i to će ostati i budućem gradonačelniku koji ukoliko bude želeo to da koristi, moći će. Meni to izuzetno služi. Ne samo to, kupio sam odmah i jedan laptop i jedan monitor. Prosto su mi trebali, a nije ih bilo. Ja sam morao da ih nabavim. Jasno. Evo, za kraj vašeg gostovanja, kako komentarišete zabranu posete Aleksandra Vučića Jasenovcu? Ja sam taj dan bio u Sokolcu. A zašto ste odabrali Sokolac za vašu prvu zvaničnu posetu? Pa zato što sam teo da pošaljem poruku i da pokažem da postoji druga strana, da postoji naše majke koje su takođe, koji dan danas plaču i da je rat jedno veliko zlo i da ne postoji samo jedna strana koja je stradala. Otišao sam baš tamo jer nekako taj deo tog istočnog Sarajeva i tog dela
gde živi naš narod, stradalo nekoliko hiljada Srba na tom groblju, sahranjeno hiljadu koji su uspeli da budu prebačani tih njihovi posmrtni ostaci. I otišao sam tamo upravo da pošaljem poruku mira, ali da isto tako kažem da postoji druga strana. Baš u tom danu, ja sam tamo bio i onda sam video, baš u tom danu kad je predsjednik države to isto želeo da uradi na najvećem stradalištu srpskog naroda u poslednjih, ne znam koliko, ili u istoriji, vjerojatno Jasenovac je vjerojatno područje gde je stradao na taj način najveći broj Srba u istoriji, da oni njemu tada uskraćuju posetu, a nisam ni znao da mu je već dva put bilo uskraćene da je tražio. Verujte, nisam o tome s njim razgovarao. I to je nekako, osetite se, ja se vraćam odande, čitam u novinama šta se desilo predsjedniku države koji je želeo da ode poštu stradalim pripadnicima svog naroda koji su stradali na način koji su stradali. Ja se nekako nadam da se to više nikada neće desiti. Koji je razlog bio, evo, slušamo sad po medijima, slušali smo i predsjednika pre neki dan, da se sada ne ponavljam, ali naravno da je to nešto što me onako pogodilo posebno, jer sam u tom momentu bio apsolutno u tom jednom specifičnom emotivnom stanju, verite, trebalo mi je ono par dana da se oporavim u te moje posete. Gradonačeviće, hvala vam na izdvojenom vremenu, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam.